Posle ninja ratnika, banzuka i vikinga iz Japana nam stiže Takeshi. U zamku surovog rofa Takeshija vrebaju nemogući izazovi. A samo će najspretniji uspeti da stignu do cilja. Ko će osvojiti zamak rofa Takeshija? Turbulentnije, zabavnije i još luđe. Takeshi! Show kakav još niste videli. Svakog radnog dana od 19 časova i 5 minuta.